sve što je potrebno za ovu igru već se nalazi u rukama ovog sjajnog benda koji danas i prije i poslije prati Miroslava Škoru. Postavit ću zapravo, reći ću jednu tvrdnju, a ako odgovara ovom gospodinu, okrenite na njegovo prezime, ako ne, stavite nije. Može? Sve jasno? Je li Škoro duhovit? Ok, kaže Iva isto. Galantan? Je li galamđija? Gledaj mene. Dobar deč. Možo. Kako kada? Pa nije. Ironičan? Pa ne znam. Ok, znamo kako Škoro pjeva, je li možda dobar svirač? To je jasno. Nema laži. Emotivac? Odličan plesač? Pa meni se sviđa to što radi. Meni isto se to sviđa, tako da. Dobro, možda neki izazov još na kraju s plesom odradimo. Ha? Jel može pojesti? Jel može popiti? Sad može. Sad može. Je li bon vivant? To znači ono, je li uživa u životu? Pa, mislim da. Pa, nisam sigurno. Onak, mogu bi više, malo da nam mogu. Koji želi još više napraviti? Ja sam suzdržan. Mogu bi uživati. Enolog? Ja sam... Ti nećeš reći za sebe. Pa neću za sebe govorit, okay. Ono. Party animal. Ako znate šta je to. Da, ajde, svoj vrst. Mislim da je... A vas dvojice, daj. Dobro, okej. Okay. Je li Škoro dobar političar? Loš vozač? Ajde. Kako, mali vozač? Ne, pa nije. Škoro nije. Rano ranioc? Da, Škoro pa je. Zna pogodit u dušu. I najbolji šef. Šta ćete drugo reći? Evo, prijetim za ekipu. Samo da provjerim, svi ostaju dalje u bendu, jel? Jedan je sumnjiv. Jedan do dvojice, pogledat ću usporeno snimku. Pogledat ćemo usporeno snimku, kako se ono zove, na vtaru. Ko je šta okrenuo. Ekipa, hvala vam puno što ste bili danas naše društvo, bilo je super zabavno i odlična svirka, veselim vas se vidjeti negdje na velikim pozornicama, a posvuda ste, tako da... Evo, jedva čekam da se ponovno vidimo. Ali čekaj, kad već imamo ovo, znaš, i mi tebi zahvaljujemo. Je li Petko loš voditelj? I opet Škoro. Na opačke se ukrenuo. Stavite, Škoro je bolji ipak voditelj, ne? Nisam htio reći, pitati to pitanje da ne bi ostao na kraju bez posla. Ma dobro, ja sam to radio samo čisto ono, ti nisi mogao u tom trenutku i onda sam ja malo skočio. Miroslav Škoro i ekipa su bili s nama, dajte još jedan veliki pljesak za društvo.